Pred nama je, gospodine Vasiću, veliki praznik, jedan od najradosnijih hrišćanskih praznika i često smo u ovakvim prilikama isticali da je sve više ljudi koji se okreću veri, hrišćanskim vrednostima, toleranciji, miru, humanosti. Koliko grad, uprava grada sa svoje strane čini da taj duh živi, da se neguje i unapređuje? Ja mislim da se dosta Pirot promenio u tom smislu u poslednjih 10 godina. To pre svega vidim po ambijentu i po tome da se ljudi vraćaju u crkvi, da su crkve sve više pune, a i po tome da kada dođe neko sa strane, volimo da se pohvalimo našim vrednostima i okolini i turističkim potencijalima želimo da se pohvalimo, ali često i crkvama. Crkve su tokom subote i nedelje pune turista, pre svega turista iz Bugarske, ali nije malo i ljudi iz Pirota i okolina. Sa druge strane, mislim da je grad Pirot izdvojio unazad 10 i više godina, pa i ove godine značajna finansijska sredstva u obnovu crkava i manastira. Ove godine ćemo izdvojiti negde oko 9 miliona dinara i puno zahteva koje su crkve imale i u seoskim sredinama i u gradskim, izaći ćemo u susret i tako ćemo raditi i naredne i tamo naredne godine. Sve to pomalo i građevinska i duhovna obnova rezultira time da je više ljudi u crkvi i da se više ljudi okreću pravim vrednostima. Sa druge strane, promovišući dobre sportiste, sport uopšte, dobre đake, promovišući to što rade na takmičenjima, to što dajemo studentske stipendije, sportske stipendije, takođe mislim da na taj način usmeravamo decu ka tim stvarnim, pravim vrednostima. Nije lako, verovatno nikada nije bilo lako, svako vreme ima svoje breme, svako vreme ima neke svoje izazove, ali mislim da smo mi u novije vreme suočeni sa najvećim brojem izazova. Tu mislim i na opšte političku situaciju, i na društvenu situaciju, i na ekonomske probleme koje je imala ova država i grad i na, naravno, nove tehnologije, tako da su deca zaista razapeta između mnogo izazova i cilj grada i porodice je da ih usmere ka pravim vrednostima. Domaćinski odnos prema obavezama, radu i planiranju se ogleda, pored ostalog, i da se potrebe usklade sa realnim mogućnostima ili, što bi narodski rekli, prostri se prema guberu. Koliko mi možemo, naš grad, da zaista prema svojim realnim mogućnostima realizuje one najvažnije potrebe o kojima ste i sada delimično govorili? Potrebe našeg grada i potrebe naše države su mnogo veće od naših mogućnosti. I kada bi imali mnogo više novca, verovatno bi mnogo više i uradili. Ali s druge strane, su realni okviri i kao što ste vi rekli, prostri se prema guberu, uradi onoliko koliko možeš. Naš cilj je da onoliko koliko možemo uradimo krajnje efikasno, da se ne zadužujemo, da nemamo finansijske probleme i to Pirot demonstrira evo već 15. godina. Ali efikasnim upravljanjem budžeta, dobrom projektnom dokumentacijom, otvorenim javnim nabavkama, time što sarađujemo sa mnogim ministarstvima i mnogim organizacijama van Srbije, mislim da uspevamo da uradimo i više nego što su naše mogućnosti, jer, da tako kažem, dolazimo do fondova i do novca sa strane. Da li su to ambasade, da li su to prekogranični fondovi, da li su to ministarstva naše republike, za nas je nebitno, bitno je da neki dinar za neki projekat dovučemo u Pirot sa strane. Evo najsvežiji primer, juče ili pre dva dana je Ministarstvo kulture odobrilo 4,5 miliona dinara za projektnu dokumentaciju za Dom vojske, to znači da će 4,5 miliona dinara koji smo mi planirali za Dom vojske ostati za neke druge namene. I mnogo je primjera takve vrste. I mnogo je primjera takve vrste, rekao sam samo jedan najskorašniji, ali sa druge strane uvijek se oslanjamo na budžet i na realno finansiranje. Dakle, onoliko koliko zaista možemo bez prevelikih ambicija, određivanje prioriteta projekata, neko greši pa krene da realizuje neki projekat koji je preambiciozan i finansijski i u drugom smislu za neki grad. I zato i naš narod nije džabe izmislio neke izreke poput, ne znam, velika je goveđa glava mački. Treba prilagoditi ne samo ambicije, nego zaista i mogućnosti. Sada se osjeća praznična atmosfera. Vi ste jako dugo na čelu našeg grada i poznate odlično probleme po prirodi stvari građana i
svega onoga sa čime se mi suočavamo. Da li ste u principu zadovoljni standardom Piroćanaca? Pa vidite, nema stajanja. Ako stojite, odumirete. Dakle, ili idete nazad, ili idete napred. Da bi išli napred, morate da imate tu blagu ambiciju. Ne bih rekao nezadovoljstvo, ali blagu ambiciju. Ja znam da naši ljudi žive teško i znam kolike su zarade i u tekstilnoj industriji, i u vašoj profesiji, i u novinarskoj profesiji, i u sferi usluga, koliko ljudi zarađuju kao prodavci u piljerama, i znam da, to nije, da oni nisu zadovoljni. Ali takođe znam da ima relativan veliki broj ljudi koji dobro zarađuje u Mišelinu, u nekim drugim preduzećima i, kako kaže onaj naš narod, neko jede kupus, neko meso u proseku sarma. Naš cilj je da ovi ljudi sa najnižim zaradama dođu do veće zarade da bi opšti nivo standarda u Pirotu bio bolji. Sa druge strane, podaci o broju upošljenih, o toj prosečnoj zaradi, govore u prilog da se stanje u Pirotu poboljšava. To možemo da vidimo svi mi na ulici. Subotom pogledajte koliko se robe i novca okrene na pijaci, koliko su nam puni restorani, kafići, ulice na kraju krajeva, prodavnice, pa se često pitamo odakle toliko novca. Dakle, situacija naravno da može da bude bolja i ljudi treba da teže ka boljem i mi pokušavamo da razvojem infrastrukture i drugih sadržaja u gradu učinimo život boljim, kao što država pokušava da podizanjem opšteg ambijenta ili tog bruto društvenog proizvoda učini da standard bude bolji kroz veće zarade, ali daleko smo mi od zarada kojima težimo i sa kojima bismo bili zadovoljni. To je de facto tačno i zato treba svi da se trudimo i na ličnom planu i na kolektivnom da radimo više i bolje. To jeste naša realnost, ali opet kad pogledamo činjenice, evo, juče ste po tradiciji, 9. godina za redom, izdvojili rešenje, odnosno novac, za decu bez roditeljskog staranja pod starateljstvom. Da ne nabrajemo, o tome često govorimo, ali dakle, i sport, i kultura, i obrazovanje, i zaštita dece, infrastruktura, pa i naravno privreda onog gde ste u ingerenciji, o tome se vodi računa u okviru, opet, tu to ističem, naših mogućnosti, odnosno mogućnosti grada. Ja mislim, koliko god da nabrajamo, to nikad nije dovoljno, jer ljudi su globalno malo zainteresovani za informacije, a segmentirano zainteresovani za pojedine informacije. I često se suočavamo sa činjenicom da oni koji mogu da koriste ta prava ne znaju za njih. Zato ih ja i često ponavljam i šta sve izdvajamo i koliko izdvajamo za decu i za studente i za sportiste, jer nažalost, evo, jutro sam čuo jedan podatak da samo 30% ljudi sa sela koji imaju pravo da budu energetski zaštićeni potrošač koriste to pravo. To znači da ne znaju i to znači da treba ljude stalno da upoznajemo sa tim pravima i zato ćemo mi verovatno u nekom narednom periodu da organizujemo informativne kampanje za predsednike mesnih zajednica u gradskoj upravi gde ćemo im objasniti koje sve povoljnosti, koja sve prava, koja sve davanja iz grada mogu da očekuju ljudi koji žive u mesnim zajednicama i iz oblasti društvene brige o deci, iz oblasti poljoprivrede, iz oblasti javnih radova, iz oblasti infrastrukture, da bi oni dalje svojim sugrađanima mogli to da objašnjavaju i upoznaju. Kažem, ima dosta ljudi koji znaju, ali ima jedan veliki sloj sa kojima treba da raditi na upoznavanju. Evo, podatak da mnoge mesne zajednice nisu znale za javne radove, što mene zaista čudi. I ako ove godine imamo rekordan broj prijava za javne radove, mnogi su mi rekli da nisu znali da mogu da učestvuju. Dakle, to je i naš zadatak da ih dodatno informišemo. I evo na kraju prilike da građanima čestitate zaista ovaj predivan praznik koji ima u sebi mnogo, mnogo simbolike, a eto i mi smo govorili sada i o razvoju našeg grada, samo jednim delom bilo bi to potrebno podosta vremena kada bismo samo o tome govorili. Pa pošto je Vaskrs simbol novog života, ja bih voleo da svi mi na neki način počnemo od nedelje još jedan novi, lep, bolji život u našem gradu, ali da taj praznik provedemo mirno, porodično sa onima koje volimo. Naravno, vidjet ćemo se i u hramovima, u crkvama, onako kako to dolikuje kad je reč o prazniku. Da, vidjet ćemo se u nedelju i onda ćemo da kažemo ovaj čuveni vaskršnji pozdrav, Hristos Voskrese.